Pomaže Bog dobri ljudi. 30. august 2023. godina. Sat je 18:53. Spoljna temperatura 25 stepeni. Napolju lepo, prijatno, ali napadaju neki očigledno nova vrsta komaraca. Ali, kao i većina stvari, krije se od nas građana Srbije i stanovnika Srbije vezano za sve te nove insekte i za sve ove nove viruse. Ja, ljudi, verujem da je naš vazduh katastrofalno zagađen i ne znam dok će naši političari, a i građani Srbije da će ćuti i da trpe. Ljudi, moramo pod hitno da spasimo reke Srbije, vazduh Srbije, izvore Srbije dok ne bude kasno. Strašno je da mi danas u Srbiji, ja čisto sumnjam da imamo možda desetak reka iz kojih možemo da pijemo vodu, a da ne rizikujemo da se ne zarazimo. Ljudi, najbitnije od svega je ekologija. Rudnici, fabrike, to je sve priča za malu decu, navodno za napredak države, ali kakav je napredak države kad u toj državi zbog tih fabrika, zbog tog navodnog napretka, ljudi, u Srbiji vlada epidemija kancera, baš zbog tog zagađenog vazduha. Ja ne mogu da shvatim nijednog i ekonomista i političara i čoveka kome je na prvom mestu novac, a zdravlje stanovnika na zadnjem mestu. Naši političari mora da shvate, pa taj navodni napredak Srbije nam uništava zdravlje stanovnika i sutra jednog dana, u stvari, a taj dan, ja verujem da se bliže uskoro imat ćemo fabrike, imat ćemo rudnike, ali nećemo imati ljude koji će da žive u Srbiji. Ja se oporavljam od ugradnje pacemakera, nakon toga me uhvatio neka prehlada, neki virus, više ne znam ni ja sam šta je, teško govorim, ali odlučio sam da snimim i ovo i da postavim na YouTube. Nema, ljudi, zdravlje stanovnika u Srbiji je katastrofalno. Mi nemamo novca sebi da uplatimo neko banjsko lečilište, da se oporavimo nakon bilo kakve operacije, ali da odemo u banju koja ima kvalitetne terapije, banja koja je u suštini vazdušna banja i u kojoj možete piti čistu vodu i udisati čist vazduh. To je jedina terapija i to je u stvari najbitnija terapija. Da imate čistu vodu, da udišete čist vazduh, a ako imate sreće, da imate u toj banji dobre fizioterapeute koji znaju da vas stručno blago izmasiraju i obave sa vama te fizikalne terapije i vežbe, onda ste imali ludu sreću. Ali, pravo da vam kažem, ja ne znam unazad 30 godina šta znači biti srećan. Jer kako biti srećan kad, iako ste osoba s invaliditetom, iako želite da se borite za bolje život drugih osoba s invaliditetom i da sebi olakšate život i svojoj porodici, vi to ne možete da uradite, jer niste u mogućnosti da u ovoj državi kupite vozilo, da kao osoba s invaliditetom vozite to vozilo, da biste mogli da vozite i druge ljude, a em što nemamo novca da kupimo potreban adaptiran automobil, nemamo novca, ljudi, da sebi priuštimo ni odlazak u banju. A i kada bismo imali novca, mi bismo samo morali da
platimo kombi prevoz da vas odveze i da vas vrati iz Banje minimum 200 do 300 eura, dok ljudi koji su pokretni sa 200 eura mogu bez problema da provedu 10 dana u Grčkoj. Mi osobe s invaliditetom smo diskriminisane, jer ne možemo i nemamo autobuse u koji bismo ušli s kolicima, smestili se udobno i otišli, na primjer, do Niša, do Makedonije, do Grčke, do Crnogorskog primorja, mada pravo vam kažem, Crnogorsko primorje i more u Crnoj Gori ne pominjem, zato što to je samo bacanje para, jer nećete dobiti kvalitetnu uslugu, a vi ćete na plažama koje se ne čiste i rizikujete da, ne daj Bože, dobijete neku infekciju. I ja ne znam dok će naši ljudi da idu u tu Crnu Goru, jer svake godine i masa ljudi se vraćaju iz Crne Gore sa ko zna kakvim infekcijama, jer nemamo čete ljudi, nije more mesto gde vas ne uslužuju kako treba, gde nemate kontejnere, gde nemate kante za smeće i gde gospoda Crnogorci, ekolozi, izlivaju kanalizaciju u more, i to kao da namerno puštaju tu kanalizaciju kada dolazi sezona kupanja. Nadam se da će se nešto u ovoj našoj zemlji ubrzo promeniti, jer mi osobe sa invaliditetom ne možemo nigde da odemo, jer nemamo novca i nažalost, nekada smo mogli da idemo i na more, na jezero, na planinu, a sada ne možemo, jer nemamo novca ni za prevoz do nekog odmarališta, a kamoli da platimo smeštaj. Znači, nama osobama sa invaliditetom treba minimum 600 evra gde god da poželimo da odemo, zato što nam je najskuplja stavka taj prevoz, a ljudi koji obavljaju prevoz osoba sa invaliditetom nas pljačkaju. A pre neki dan su me zvali ljudi, došao je čovjek iz inostranstva, osoba sa invaliditetom, zaposlio se u Srbiji i ljudi ne mogu da mu nađu stan. Ja sam im rekao što su se oni složili da naši ljudi još uvek imaju predrasude i da veliki broj ljudi koji možda i stanove ne žele osobu sa invaliditetom u svom stanu. Toliko ljudi od mene za danas. Ostaje nam samo da se molimo Bogu i da se desi neko čudo. Jer ja, kao predsednik Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, svakodnevno šaljem apele i pozive za pomoć i sponzorstvo, ali, nažalost, niko se ne javlja. Stavio sam ovaj ambijent o kome možemo samo da maštamo, znači more, pesak, talasi, ptice, morski vazduh pun joda da nas očisti od ovih svakodnevnih zračenja koje doživljavamo u Srbiji, od ko zna kojih sve i aparata, preparata i ko zna šta nam jednostavno ispuštaju. I pitanje je da li ćemo nikada saznati kakav mi vazduh u stvari udišemo. Veliki pozdrav, dobri ljudi.